Vidite šta su oni zaista postavljali kao pitanje. Dakle, četiri su pitanja oni podigli. Ta četiri pitanja su, prvo pitanje sa kojim su počeli, 10 puta rekao priznanje Kosova, pa je onda ponavljao kada, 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 kada. I na to je dobio samo 1 put, veoma snažno, veoma čvrsto, nikada. I onda, možda sam ja pogrešan izraz upotrebio, vidim da su me mnogi ljudi s pravom kritikovali kada sam rekao da se detonirao, ali ne znam kako bih opisao tu situaciju. Prosto čovjek je valjda mislio da mi moramo da prihvatimo ono što oni kažu i posebno zato što se 10 puta pozivao na američkog predsjednika Bajdena koji je to u svom pismu napisao. Ja sam mu rekao da smo mi nezavisna zemlja, da mi imamo drugačiji stav po pitanju Kosova u odnosu na Sjedinjene države, iako se podrazumeva da izuzetno poštujemo Sjedinjene američke države i da taj svoj stav ne menjamo po pitanju Južne srpske pokrajine. Onda je ta reakcija bila još žešća, još teža i tražili su, govorili su kako mi se u stvari naoružavamo zbog njih, što nisam imao potrebe čak da demantujemo. Mi smo, iako je to besmisleno što priča, pošto ne znam šta bismo radili sa NATO savezom i sa svim drugim, dakle, ali ono što je važno, Srbija kao nezavisna zemlja ima pravo da se naoružava, da štiti svoju zemlju i da odvraća potencijalnog agresora od napada na nju. I nemate potrebe da se bilo kome pravdate. Ali su se iznenadili kad sam rekao, jer su oni rekli, vi to od Rusa kupujete, hoćete s Rusima da napadate. Ja sam rekao, ne, ovog puta više kupujemo od Francuza. Ono, nisu znali, pa nešto još Španaca, pa onda više nisu znali šta da kažu. Prosto ne znaju šta će sa sobom. Ali onda dolazimo do tog drugog predloga u kojem su oni rekli da pravimo deklaraciju o miru. Te deklaracije mogu da naprave samo suverene i nezavisne države. Ali su na svaki način pokušali da upotrebe jednu dobru reč kakva je mir, a na tome smo insistirali mi i na stabilizaciji prilika, na izbjegavanju svake destabilizacije, da iskoriste jednu dobru reč, a da proguraju opet priču o nezavisnosti. I naravno, to je bilo jasno i evropskim posrednicima koji su, moram da priznam, na veoma fair način reagovali i vrlo korektno reagovali u prisustvu svih nas. Sljedeći zahtev koji su oni isporučili, to su 2 zahteva. Jedan je da se CEFTA više ne bude CEFTA, već SEFTA, da biste vi razumeli u čemu je suština, jer sam video da naši novinari to nisu shvatili o čemu se radi. Nije niko shvatio. To smo mogli da zna nas 2 ili 3, jer znamo u čemu je trik. Dakle, oni su želili da naprave novu Southeast European Free Trade Agreement, dakle, da bi moglo da bude Republic of Kosova i da bi mogli da ubace svoje državne simbole i da bi mogli da kažu da je Kosovo priznato od Srbije, a ne da idu pod onim sporazumom kakav imamo, koji odlično funkcioniše kao što je CEFTA, gde je Kosovo sa zvezdicom i gde nemamo nikakvih problema. Dakle, opet ista priča, na mala vrata da pokušaju da to urade. I već sam rekao za ovaj zahtev njegov za Veljka Odalovića i Zorana Anđelkovića. I ono što je bilo onako neverovatno, pošto smo sastanak počeli, insistirali smo na tome da u skladu sa pravilom pakta sunt servanda, dakle u skladu sa svim onim što je potpisano, moraju da se ispune obaveze prema Republici Srbiji koje su potpisali oni, ali su potpisali i predstavnici Evropske unije. Dakle, molili smo da ispune sve ono što je njihova obaveza vezana za zajednicu srpskih opština. Oni su to u potpunosti odbijali. Gospodin Kurti je sve vreme pričao o 14. februaru, o 14. februaru. Ja sam, kada sam već 20 puta slušao priču o 14. februaru, ne razumevajući šta je 14. februar, pa sam pitao se to Hrist rodio 14. februara, shvatio sam da su u stvari tada održani izbori kad se Kurti rodio. Jer ne postoji važniji datum na svetu od 14. februara. Svet počinje od 14. februara, jer od kad je on pobedio na izborima, sve te vlade prethodne njihove su bile nelegitimne, nepostojeće, i on neće da prihvati te sporazume, pa će da vidi šta će da radi u budućnosti. E onda on izašao sa predlogom koji je bio onako, na koji smo se samo nasmejali svi,
A to je, pošto znate, Srbija ima nacionalne savete za nacionalne manjine, kaže, evo, formirat ćemo i mi jedan nacionalni savet za Srbe na Kosovu i tako smo recipročno rešili naše odnose. I na to ne možete ništa drugo da uradite nego da se nasmijete. I ne znate više kako da reagujete. Ali vam to govori, zašto sam pomenuo sve stvari o kojima su govorili, da biste razumeli kakva je nemoguća atmosfera koja je napravljena i atmosfera u kojoj neko ne želi dijalog.